I sa pravom će neko pitati kako je moguće da danas bude dan Vaskrsenja, kada svi znamo da je utorak. Ali saglasno duhu izreke svetog Serafima Sarovskog, koji je svakog dana u toku godine svakog čoveka pozdravljao najradosnijim hrišćanskim pozdravom Hristos Voskrese, radosti moja, i ja danas u srcima svima nama zaista vidim tu radost Vaskrsenja. I pre svega bi hteo da zbog ovoga što govorim zahvalim njegovom preosveštenstvu, episkopu najsvetije episkopije Vranjske, gospodinu Pahomiju, zbog poziva njegovog da danas evharistijski zajedničarimo, i da mu istovremeno zahvalim zbog toga što uvek pokazuje samožrtvenu ljubav i brigu za sabornost crkve. Возljubljena braćo arhijereji, gospodine Grigorije i gospodine Jakove, časni oci, bogoljubivo i prepodobno monaštvo, gospodine gradonačelniče, predstavnici državnih i lokalnih vlasti, vojske i policije, возljubljena braćo i sestre. Gospod Bog govori, ko je taj koji neće prorokovati. Sa ovim karakterističnim izrazom izražavaju se proroci u Starom Zaveti, koji su tada bili nazivani nabi, to jest oni koji izlaze iz sebe. I u prvim vekovima svoje liturge naša crkva naziva prorocima, jer zaista prorokovanje je autentična karakteristika naše pravoslavne vere. Taj izlazak iz sebe istovremeno podrazumeva izlazak iz konvencionalnosti, te se zato prorokovanje, da se izrazim tako, i ne dopada uvek okolini. Ali složit ćemo se da i okolina nije uvek kriterijum prema kojem se meri ljudski život i ljudsko postojanje. Zato, braćo i sestre, upamtite dobro sledeće. Da se prorokuje ne znači uvek da postoji neko predskazanje za onoga što će se tek desiti u budućnosti. Nego, kažem vam, prorokovanje podrazumeva i još nešto mnogo, mnogo bitno. A to je da se prepozna tok istorije, da se pojma konkretni istorijski duh koji može da bude prisutan u svakom trenutku ljudskog postojanja. Zato mislim da je dobro da se upravo sada osvrnemo na istorijski okvir u kojem je živeo sveti prorok Ilija. To je
je vreme posle smrti cara Solomona, kada se njegova država raspada na dva carstva, Judino na jugu i Izraelsko na severu, koje je upravo zbog toga bilo veoma lako podatljivo na razne mnogobožačke uticaje. I šta se konkretno dešava? U vreme vladavine cara Ahava, to je 9. vek pre Hrista, primećuje se veliki, zaista veliki otpad jevrejskog naroda od istinske vere u jednoga i istinskoga Boga, zbog toga što je carica Jezabelja uvela poštovanje idola Vala i svi koji su verovali u istinskog Boga bili podložni progonu. Takvo je bilo stanje u vremenu kada je živio sveti prorok Imo. I on je prepoznao taj istorijski duh o kojem sam vam malo prepomenuo. I svojim delovanjem poništio kult idola Vala i vaskrsao jednu istinsku veru u jednoga istinskoga Boga. Kako je to uradio, svima je vama poznato iz tekstova Svetog pisma. Sveti prorok Ilija je prorok jedinstva. Prorok jedinstva u jednoj veri. I on se danas, kada ga ovde praznujemo, raduje zbog jedinstva srpskog i makedonskog naroda. I ne samo ovih dva naroda, nego i svih pravoslavnih, bez razlike na nacionalnu pripadnost ili na boju kože. Jer upravo to sve narode, uključujući i srpski i makedonski, čini jednim narodom, jednim rodom Božjim, jednim narodom izabranim. Возljubljeni, ako predstavimo sebi sedmični tok vremena, vidjet ćemo da to simbolizuje tok ljudskog života. A liturgijsko vreme u kojem svi sada uzimamo zajedno učešće jeste predstava budućeg veka. Na liturgiji blista svetlost vaskrsenja, koja jeste i svetlost preobraženja, koju je upravo sveti prorok Ilija sazrcavao na Taboru zajedno sa Mojsijem i sa apostolima. I vidite za koliko samo kratkog vremena možemo da nabrojimo različite delatnosti svetog proroka Ilije. Crkvena himnografija nas poučava u čemu možemo i u čemu smo pozvani da podražavamo stvaralački svetog proroka u našim životima. Ali od svega do sada rečeno,
ja ću vas zamoliti, odlazeći iz svete liturgije, kada nastavite sa vašim životom kao sa produženom svetom liturgijom, da danas ponesete sa sobom jednu poruku na koju nas crkva danas uči i poziva da podražavamo svetog proroka kojeg danas praznujemo. Imenom Gospod je, pazite, poznato je svima vama ovdje, Gospod je hranio preko Gavrana svetog proroka Iliju, preko te ptice koja je prema shvatanjima i verovanjima tog vremena bila prljava ptica. Ali sveti prorok Ilija uopšte nije obraćao pažnju na kvalitet dostavljača, nego na sadržaj dostavljanja. Tako smo i mi pozvani, braćo i sestre, da u životu ne delimo ljude na čiste i prljave, nego da jedino obraćamo pažnju na to šta nam Bog preko njih donosi u našim životima. Jer bez drugih ljudi osmelio bih se da kažem da je naše lično spasenje verovatno i nemoguće. Rasuđujući na ovaj način, mi ćemo još sada i ovde predopustiti nevečernji 8. dan, dan Vaskrsenja, a po molitvama svetog proroka Ilije i po molitvama vašeg pomesnog proroka i episkopa gospodina Bohomija, da se svi pokažemo naslednici njegovi, naslednici nebeskog carstva, Oca i Sina i Duha Svetoga, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin.